Pozdrav svima, dobrodošli na moj YouTube kanal. Danas ću vam pokazati jedan od mojih omiljenih načina šminkanja ili ti izgleda. Pa da počnemo. Ovako. Prvo ću staviti crnu. Ovo što mi je ispala senka, to ću da skinem posle. Gore stavljam bijelu. Sada stavljam ovu. Nešto kao bež. Nije mi bež. Sada stavljam roze rumenilo, blendujem ga sa ovom crnom. Tako. Sada uzimam highlighter, ove rozi, to je Auri, i stavljam ga ovdje. Opet uzimam highlighter, samo ovoga puta rozi. Mislim, i ona je rozi, samo što je ovo prahu nije. Onako teče. Sada ću opet ovaj malo rozi highlight. Zatim dole stavljamo kreon. Ovo je Essence Eyeliner, to jest kreon. Sada stavljam crnu senku skroz dole. Možete i tanje da stavite, ali ja volim kada ima što više crnog. Zatim stavljam opet roze rumenilo. Ovdje ispod.
skener. Sada stavljamo tečni korektor, ja koristim SS. Sad stavljam kameni puder Max Factor, moj broj je 42. Samo tapkam. Obavezno puder stavljate i na vrat i na dekolte, da ne bi bilo razlike u boji. Sada stavljam highlighter, ovaj brown. Njega stavljam umjesto bronzera.
zvukom. E, kada sam završila sa tim, stavljam olovku. Ovo je... Uj, izbrisalo se. Ja mislim da je katricina. Brana olovka. E, sada stavljam Rimmelovu šminku, ovo je broj 42. Pa to bi bilo to, drage moje. Nadam se da vam se svidelo. Pišite mi u komentarima kakav make-up želite da snimim ili kakav klip želite da snimim. Nadam se da ste uživali i vidimo se u nekom sljedećem videu. Puno vas volim i ljubim. Pozdrav!